Iako ništa ne ume da pokvari našu liniju kao slatkiši, isto tako znamo da ništa ne može tako dobro da popravi naše raspoloženje kao upravo slatkiši. Kada ih koristimo u umerenim količinama, oni pozitivno utiču na naše raspoloženje, daju nam energiju, opuštaju nas i bude naša čula. Danas pričamo sa Jovanom Sretin, majstorom krema, dekoracije i testa. Dobrodošla, Jovana. Bolje vas našla. Ovo što vidimo ispred nas je tvojih ruku delo. Kako se javila ideja da svoju kreativnost izraziš na ovakav način? Skroz slučajno. Pre nekih godinu dana dečko je otvarao firmu, pa sam razmišljala šta da kupim za otvaranje. I onda mi je palo na pamet da naručim kolače, pošto pre toga nikad ne bi palo na pamet da ja napravim neke kolače, jer nisam, što se tiče kuhinje, to je jedno mjesto da inače nisam provodila vreme. Dakle, ti ranije nisi kuvala? Jako slabo. Povremeno nešto tako napravim, u suštini uvijek su mi bila zanimljiva tako da pravim te neke figurice, ali što se tiče sami kolača da pravim, nikad mi nije ni privlačilo ništa i htjela sam da naručim. Međutim, to ne znam gdje sam našla, bilo nešto jako skupo, 6 komada, nisu bili nešto ukrašeni kako sam ja to zamišljala i onda sam razmišljala, rekao pa ajde ja probam da pravim, pošto moja mama od uvijek pravi torte, rekao ajde pitaću nju za neki savjet. I uglavnom, napravila sam za to otvaranje neke figurice, kolače, to prvo moje prvi kolače. I kako je to izgledalo? Pa ja sad kad gledam sad kako pravim, meni ono nije bilo nešto dobro, spektakularno, da, ali u suštini ljudi su onako oduševljavali, su se, dobila sam neke pozitivne komentare. I nevezano za to, to je prošlo i uglavnom dečko mi je predložio kao što to ne bi počela da pravim. Sad ja razmišljam, rekao, ne znam, nije nešto što bih ja voljela da radim, ali u tom trenutku sam išla na fakultet, nisam ni radila ništa. I tako, ajde da počnem, probam, što da ne. Napravila sam stranicu na Facebooku. Gdje možemo da naručimo mafine, dakle na Facebooku? Na Facebooku stranica se zove Lovely by Jay. Dobro. Može se nekim ko ne zna engleski malo teže biti da nađu, ali znači. Sve ovo što ovdje vidimo može da se jede, je li tako? Sve je jestivo. Sve je jestivo. Pretpostavljam da imaš gomilu različitih narudžbina. Odatle, koju bi ti izdvojila kao najinteresantniju? Pa u suštini najviše volim kad mi neko naruči kolače i za neku osobu i konkretno kaže taj neko voli to i to i onda se u skladu s tim napravi. A ostalo je prepušteno tebi? Pa i, da. U suštini, ali najviše volim te neke, kažem, personalizovane. Da. Sad pravim za nedjelju za jednu devojčicu, voli klavir, folklor. I to ti sve lepo upakuješ. I tako nešto uklopim vezano za to i to u suštini budu najbolji. Dakle, to može da bude lep poklon za brojne prilike, rođendane. Pa, da, naručivali su mi za rođendane, svadbe, krštenje, čini mi se, za babinje. Obzirom da jeste akcenat na dekoraciji, koja je sjajna, ukus ne zaostaje mnogo, jel bi nam otkrila svoj recept? Šta nam treba za mafine? Prvobitno sam ja recepte s interneta sve skidala, naravno, nemam svoj recept, ali sad taj neki osnovni, to što ide u mafine, da ti ispričam šta je. Može. Brašno, šećer, jaja, prašak za pecivo. I, to i uglavnom to je osnovna neka ta smesa i tu može se doda ukusin kakao. Da, možemo da eksperimentiš. Da, ja uglavnom dodajem, odredila sam neke ukuse koje pravim, keks na primjer i dodajem u tu osnovu neku smesu. Hvala ti Jovana mnogo i hvala ti na mafinima. Na čemu, družit ćemo se opet i želim ti puno uspeha. Hvala. A sada gledamo petominutni make-up. Idemo kod Vlaste u studio. Uživajte. Vlasto, današnja tema je brzinski make-up. Kako da se našminkamo kada imamo samo 5 minuta vremena? Jako brzo, samo ono najglavnije što nam je puder, malo senke, maskara, obavezno, da. I labelo ili sjaj. Dobro. I to nam je najbrže što može da se stigne za 5 minuta, onako s nogu kad negde kasnimo. Evo, neka početi. Može. 5 minuta. Ja sad njoj nanosim četkicom, ali obično kad to radimo u kući, nanosimo prstima. Ide malo brže prstima. Onda ne stavljamo korektor. I biramo, naravno, tečni puder koji je za matiranje ili mineralni puder u prahu.
On nam se brzo stavlja i ne treba fiksator preko. Samim tim nam pojednostavi i ubrza proces šminkanja. U slučaju da je večernji neki izlazak, ponovimo proceduru. Puder, maskara, senka, neka svetlija, ali onda odaberemo malo tamniji ruž kao izbor malo jače šminke. Opet, lakše nam je i stižemo brže da stavimo ruž nego da radimo kompletno senčenje očiju. Uzmemo neku senku koja je neutralnija. Ja ću u ovom slučaju birati neku svetlo roze. I bukvalno prstima samo utapkamo sredinu oka i onda povučemo ka spoljašnosti. Onda prelazimo na obrve. Njih samo nekom širom četkicom. Obično svi imamo onaj set za obrve. On sadrži četkicu u sebi koja je adekvatna. Samo blago pređemo preko obrva bez istrtavanja oblika, samo sredinom obrva. Stavljamo aloku. Može biti crne, zelene ili tamna brown boje. Zavisi od odevne kombinacije i od boja oka. Najneutralniji, najčešće koristi se tamno brown kod plavuša ili kod malo tamnijih osoba crna za dnevnu varijantu. Obavezno maskara. Iako ne stignemo ništa drugo, puder i maskara obavezno. I biramo neki sjaj za usne koji je recimo neutralniji da bismo ga što brže naneli. Ako je neki jači ruž ili sjaj, treba nam više vremena, samim tim ga isključujemo iz opcije. Vlasta, završila smo. Da. 5 minuta je prošlo. Nina je našminkana. Hvala ti. Nema na čemu. Drugi put. Prošle nedelje rubriku o modi posvetili smo resama kao jednom od modnih imperativa ove sezone. Danas ćemo imati priliku da čujemo reč dve o još jednom must have detalju ovoga proleća. Jeco, čipka je vanvremenska, spoj elegancije i stila, ali ove sezone, a i prethodnih, možemo da nosimo i u svakodnevnim varijantama. Koje ti kombinacije predlažeš? Pa, kao što si rekla, čipka je nešto što nikad neće izaći iz mode i uvek će se provlačiti i kroz te neke najelegantnije, najluksuznije modele haljina za neke izuzetne prilike. A opet ono što je još mnogo slađe i draže svima nama je što je konačno vrlo primenjiva i u tim nekim dnevnim varijantama. Trenutno nešto što bih želela da izdvojim jesu ove prelepe pamučne čipke. Ova tunika je po meni nešto što će isto verovatno preći u vanvremensko. Jako interesantan rad. Tako je. Kao da je duksić. Jeste. Ovo je u principu tunikica. Može da se nosi jako lepo na uske pantalone, na farmerke, na neki teksaš očić, sandalice sa platformicom ili neka letnja čizma, a opet može da bude vrlo elegantno uz adekvatnu šminku i neku elegantnu suknju ili pantalone sa lepom salonkom, da bude onako baš interesantan komad. Još malo bele čipke. Ovo je opet jedna mini haljina koja mislim da našim devojkama ne fali ideja kako bi je ponijela na koje sve načine. Još jedna divna tunika. Mislim sad jednostavno da ovu vrstu čipke ja mnogo volim. Ono što je još mnogo dobro svemu tome što je to isto i vrlo aktuelno. Da. Tako da je svim devojkama to na dohvat ruke u ovom trenutku. Još jedna jako lepa haljina. Nešto što sa nekim malim tankim kašićem može da bude jako slatko, da ne bude prosto ta neka ravna forma. Opet može da se doda interesantna ogrlica. Da. Također može da se ponese jako lepo i sa salonkama, sa nekom sandalicom na platformu i da to bude neka divna dnevna ili večernja varijanta. Čak ne bi bilo previše na ovakvu haljinu obući Texas jaknu. Vrlo, vrlo lepa kombinacija za svaki dan, za neko piće ili neku šetnju. Opet imamo i divnu bluzu ovako od šipke, nešto malo romantičnije, malo nežnije, sa otvorenim leđima. Ovo je bluza koju bi svakoj devojci zastao dah, ali svakom momku primetili bi je u ovakvom komadu. Nešto što je opet vrlo nežno, a opet i vrlo atraktivno i moderno.
I naravno imamo tu i malo, da kažemo, čipke i za malo ozbiljnije dame koje nas prate. Nešto što se savršeno kombinuje uz lan. Još da, malo nam to stižu. Jeste lan. Ovdje ima u sastavu kombinacije mešavine pamuka i lana sa predivnom pamučnom čipkom. Nešto što će biti jako slatko sad kada bude još malo toplije, a onda svi volimo neke te lanene pantalone, haljine ili suknje. Ovo je nešto što će se jako lepo kombinovati sa tim, a ujedno ćete se osjećati jako prijatno u ovakvoj bluzi. Osim na tunikama i haljinama, da. Gde još imamo, gde je još zastupljena čipka? Pa, prošle sezone je krenuo malo trend gde se ta čipkica provlačila kroz patikice. Mi trenutno imamo ovako nešto što nam je novije stiglo u prodaju, starkica koja je svima draga i svi je volimo još iz osnovne škole, pa sad se to dosta nosi već godinama unazad. Nežne pastelne boje koje su presvučene tom čipkom. Mislim da je isto nešto što onako može da se nosi svaki dan na mnogo načina i da bude i slatko i udobno. Znači nisu izuzetak da to mora da se nosi samo sa farmerkama. Ovakva patičica može da se ponese na neku lepu haljinicu, da li je Texas ili nešto malo lepršavije, ali jednobojno može da bude jako interesantno. U jednom trenutku je bilo dosta lepih torbi sa čipkama, trenutno nažalost mi nemamo tih modela u ponudi, ali recimo prošle sezone Dolce & Gabbana je odradio, njihov dvojac, dva čoveka koji su svetski poznati, uradili su predivne serije torbe koje su imale tu neku ručno vezanu čipku po njima. Stvarno, mislim, nije se znalo koja je lepša, koja je bolji komad. I to je nešto što isto, otprilike svaka dama bi im mogla da poželi i možda i da ima, i posjeduje u nekoj svojoj kolekciji tih nekih torbica kojih nam uvek fali i uvek nam treba još ta neka savršena. Nešto što je također može da bude onako vanvremenski, nešto što će sa zadovoljstvom kasnije proslediti da li svojoj sestri, ćerki, unuci, komad koji će biti divan i elegantan. Interesantne su i ove imitacije čipke koje mogu da primetim na jaknicama. Jeste, da. Ovako, jaknica koja ima samo printić po sebi, imitaciju te čipkice koje znači, je onako teško i primetan dok se čovjek malo ne zagleda. Opet tu su i ove dve divne jakne koje smo slikali također za neku od naših prethodnih emisija. Čipkica na leđima i taj prednji deo. Opet su je ubacili da to nije napadno i da je vrlo nosivo i atraktivno. Hvala ti, Eco. Hvala i tebi puno. Predlog knjižara Geografi, roman autorke Cecilije Ahern, Da samo možeš da me vidiš. Ovo je nežna i čarobna priča o porodici, prijateljstvu i sasvim nesvakidašnoj ljubavi.